i bolja budućnost, tako je možemo nazvati. A ima još ljudi koji mogu da se podvedu pod bolju budućnost. Evo jedne lepe priče koleginica Milena Vidojković. U Nišu će u malo izmenjenim okolnostima zbog COVID-a biti održana druga konferencija Neka bolja budućnost na platformama organizacije Nađi Raula. Petra Spasojević, Mario Cekić, Iva Miletić, Marijan Zdravković i Ana Mitić su imena koja nisu eksponirana u medijima. Ovo su imena mladih genijalaca, imena mladih ljudi koji se bore da Srbiju predstave na najbolji mogući način. Oni će govoriti o svojim uspesima, ali i o izazovima sa kojima se susreću. Ideja o održavanju ove konferencije potekla je od nekadašnjeg studenta Mašinskog fakulteta u Nišu, Jovana Milića. Po nečemu se razlikuje u odnosu na raniju godinu, jer je ovo druga po redu, je li tako? Kakva je razlika? Upravo tako. Pa ove godine smo želeli da u sklopu govornika i same panel diskusije dodamo ostvarene ličnosti, dakle da dodamo one malo starije koji su svojim predanim radom postigli zapažene rezultate. I ono što mogu da najavim, i zaista sam srećen zbog toga, jeste učešće profesorke doktorke Veri Gnjatović, inače rođene Nišlike, koja već više od 30-40 godina živi i radi u Australiji. Ono što je posebno zanimljivo za njen rad jeste to da je 2000-ih godina predstavljala Australiju na letnjim olimpijskim igrama u rukometu, ali pored toga njen naučni rad i naučni doprinos celokupnom zdravstvu je zaista nemerljiv i ono što posebno ističem jeste to da ima počasno mesto u Kraljevskoj dečijoj bolnici u Melbourneu, tako da ona je zaista jedna posebno inspirativna ličnost. I kada smo pričali, kaže: Jovane, volim da dođem ovde u naš grad, da sedem u tvrđavu i da posmatram prirodu. Bukvalno celog dana sam tu, zato što negde moj Niš, evo jutro, sinoć je baš na svom LinkedIn nalogu napisala da voli svoj Niš i da joj je Niš u srcu. Tako da i posle tih 30-40 godina nije zaboravila naš grad. A tu je svakako i Marijan Zdravković, kog poznate i vi, pravi čuvar kulture i tradicije, koji se već više od deceniju bavi kulturom i na neki način, ali svakako i humanitarnim radom, i na neki način sam taj njegov rad je zaista velika inspiracija za sve nas. To su i neki veoma, veoma mladi ljudi. Upravo tako. Vi znate da se mi trudimo da odaberemo one najbolje u protekloj godini za govornike, tako i ove godine. Ove godine smo išli Srbijom, tako da imamo Petru Spasojević iz Novog Sada, sjajnu mladu devojčicu, učenicu muzičke škole Isidor Bajić u Novom Sadu, koja je sa samo 11 ili 15 godina napisala preko 100 svojih autorskih kompozicija, odnosno komponovala, tako da je velika inspiracija. Nedavno je bila gošća na koncertu Nemanje Radulovića na Kolarcu. Pored nje imamo Anu Mitić, našu Nišliku, koja je trenutno učenica 7. razreda gimnazije Svetozar Marković u Nišu. I ono što je zanimljivo za Anu jeste da je sa samo 6 godina postala član Društva matematičara Srbije. Imamo Ivu Miletić iz Kuršumlije, koja se bavi aktivizmom, koja se bavi humanitarnim radom. I ona je imala jednu zanimljivu akciju protekle godine, kada je sa svojim drugovima iz škole krenula da renovira svoju učionicu. Dakle, ta njena odluka da to uradi, ako i to nije naravno obaveza, je na neki način dosta inspirativna i motiviše druge mlade ljude. Imamo našeg Marija Cekića, studenta Filozofskog fakulteta u Nišu, dobitnika Svetosavske nagrade i autora velikog broja naučnih radova. Ono što je posebno zanimljivo za Marija jeste to da je njegov rad prihvaćen za izlaganje na simpozijumu Tunijsko-mediteranskih asocijacija. Inače, Mario bio jedini student koji je zapravo i predstavljao svoj rad na toj konferenciji. Vi znate da je cilj zapravo ove konferencije na neki način ne samo mi da govorimo i da predstavimo te mlade ljude, naravno svakako da je jedan od ciljeva da se ti mladi ljudi predstave, ali onaj osnovni cilj jeste da se tim mladim ljudima pomogne, zato što se oni zaista susreću sa velikim problemima tokom školovanja, tokom učestvovanja na različitim takmičenjima. Tako da ono što razlikuje zapravo Forum mladih naučnika i Neku bolju budućnost jeste ta spona, dakle da tu konferenciju zapravo prate predstavnici grada, predstavnici Ministarstva prosvete, ovog puta i Narodne skupštine, predstavnici različitih fondacija i kompanija. I dešavalo se i prošle godine, ja se nadam i ove godine, da će oni pozvati te mlade ljude i da im pomognu. Tako da to je neki osnovni cilj konferencije, zapravo da se pomogne tim mladim ljudima. Pošto si najvećim delom za sve ovo ti krivac, koja ti je bila prvobitna ideja kada si krenuo ovu priču? Jer verujem da nisi možda ni očekivao da će se na ovakav lep način odvijati.
Tako, putujemo sada kroz vreme i dolazimo do 2011. godine kada sam učestvovao na takmičenju iz robotike i vi ste pravili baš reportažu te godine. I kada je zaista bilo na neki način mi je značila vaša pažnja, vaša podrška i podrška Vesne iz Narodnih novina. I kada su ljudi zapravo čuli za mene i kada su se javili neki predstavnici grada koji su želeli da mi pomognu i da mi daju jednokratnu stipendiju, meni je to zaista značilo. Ali kasnije znam koliko je teško zapravo da se vi kao mladi srednjoškolac, student ili kako god da se probijete. I kada sam već ja na neki način sada delimično ostvaren, ne još uvek, ali kada sam već u prilici da pomognem tim mladim ljudima, zašto da ne? I lagao bih vas ako bih rekao da je sve ovo organizovati lako i izuzetno je teško, ali kažem, nikada ne radim ništa sam. Dakle, tu stoji desetak mladih ljudi, mladih volontera iz naše organizacije koji svakodnevno radi, oni su pripremili i različite banere i... Znate, praviti digitalnu konferenciju dosta je teže od one klasične konferencije, zato što vi morate bukvalno sve da sklopite, sve to da izgleda vizualno i da bude gledljivo za gledalce. A gde je upr tvoj pogled, gde li si ti krenuo i šta li si novo smislio, jer više akcija i više ovakvih stvari stoji iza tebe. I uvek je nešto originalno i novo, nešto što se uglavnom i ne događa u Srbiji. Tako je, pa dosta je tu nekih planova koje mi planiramo, ali kažem da preguramo ovaj 30. oktobar i konferenciju Neka bolja budućnost, kažem, mi smo ovo pripremili da na neki način bude zanimljivo svima i imat ćemo to svečano otvaranje, jer prosto ova godina jeste teška godina i sve nas je pogodila, pogotovo nas koji sada trebamo da se zaposlimo i na neki način je zaista korona dosta toga poremetila i želimo da unesemo malo vedrine u ovu 2020. godinu. Evo sada će brzo kraj godine pa da ispratimo kako valja, da ne dočekamo novu godinu onako tužni. Ja znam da i dalje rastu korona brojke, ali prosto život ide dalje. Mladi talenti se takmiče i u korona godini, mladi talenti osvajaju medalje i mladim talentima je potrebna podrška. Što se tiče nekih mojih planova, svakako je tu do kraja godine u planu da krenem sa pisanjem jedne monografije o našem gradu. Želim eto da svim Nišlijama poklonim jednu lepu monografiju u našem gradu. To je jedan dosta izazovan projekat za mene i ako Bog da, planiramo i da uključim i dosta iskusnije ljude od mene, da to zaista bude na neki način reprezentativno i da možemo da tu knjigu sa ponosom šaljemo u svet. Negde je plan da ona bude i na srpskom jeziku, ali svakako i na engleskom jeziku zbog eto svet neke te globalizacije, da prosto što više ljudi čuje za naš grad, ali kažem o tom potom. A kad planiraš da malo odmoriš? Pa ne mogu, ja mislim, ja kažem, nemam živaca za odmor, baš smo malo prepričali, nekako kada, evo, kad je bilo ono zatvaranje i kada je bilo ono korona ludilo, meni je zaista bilo teško da sedim kod kući i tada sam smislio neki projekat, online razgovore, nije sve sivo ovih dana, ali kažem, nemam strpljenja da ne radim ništa i da sedim kod kuće, tako da se uvek trudim da se nešto dešava, barem jedno mesečno, ako ne i više puta. Jovan u ovoj drugoj godini već uspeva u svojoj misiji. Po ugledu na njega, Marko Vučitić iz Kuršumlije je početkom ove godine u svom gradu pokrenuo konferenciju Mladi menjaju svet, kako bi motivisao vršnjake za aktivno učešće u nauci i aktivizmu. Na mladima svet ostaje, često je izgovarana rečenica. Mladi dakle na svet dolaze s misijom da ga učine boljim. Ništa njih ne treba terati, valja im samo svet prepustiti da ga oblikuju po svojoj želji. Jer svet koji im ostaje bit će njihova, ne naš svet. Te je stoga neograničena sloboda u stvaranju preduslov za taj sutrašnji bolji svet. Jer izbori koje donose mladi drugačiji su od izbora koje donose stari, a koren tih izbora veže se za pogled koji oni imaju o svetu. Starije valja slušati jer posjeduju mudrost, ali mlade treba slediti ukoliko želimo napredak. Kako je divno to da niko ne mora čekati ni trenutak da bi počeo svet činiti boljim, reči su Ane Frank koje ovi mladi ljudi primenjuju na delu.